Nova sednica kriznog štaba biće održana u ponedeljak rano ujutru. Kako sada stoje stvari, na toj sednici trebalo bi da se donese konačna odluka o tome da li će se uoči praznika menjati radno vreme lokala i radnji koji su u skladu sa aktuelnim merama zatvoreni tokom vikenda, dok im je tokom radne nedelje radno vreme ograničeno do 17 sati. Krizni štab održao je jutros u 8 sati sednicu na kojoj je doneta odluka da se mere popuste kada su u pitanju pre svega institucije kulture. Prema današnjem predlogu štaba, pozorišta, bioskopi, muzeji i druge institucije kulture, prema najnovim merama kriznog štaba, radit će od ponedeljka do 21 sat. Međutim, kada je reč o tržnim centrima i ugostiteljskim objektima, odluka je da oni i ovog vikenda ostaju zaključani. Nakon toga na stolu je više opcija. I mada je i dalje moguće da se mere ne promene drastično u periodu praznika koji su pred nama, u ponedeljak na stolu kriznog štaba biće i opcija da se radno vreme ipak produži još nekim radnjama i uslužnim delatnostima. Moguće je, kao što je već pominjala i premijerka Ana Brnabić, da se nekim delatnostima odubri i da rade tokom vikenda. Međutim, kako sada stoje stvari, o produženju radnog vremena kafića i restorana se ne raspravlja i to za sada nije opcija. Lekari su bili izričiti da se ne ublažavaju mere ovog vikenda i da se sačeka analiza epidemioloških brojki kako bi se u ponedeljak eventualno relaksirale mere. Predstavnici vlasti su bili za to da se mere olabave već u subotu i nedelju, ali će se preseći prvog radnog dana sledeće sedmice. Predlog vlasti je, kako objavljuje Blic, bio da se radno vreme kafića produži i bude do 20 sati, o čemu će se intenzivnije raspravljati u ponedeljak. Sednice kriznog štaba nisu ni malo prijatne. Neko čuva privredu, neko zdravstvo. Medicinski aspekt je sasvim drugačiji od političkog i ja ne vidim da je uopšte moguće drugačije. To je prirodna pozicija. Iz toga izlazi. Videćemo, rekao je dr. Predrag Kon, komentarišući zasedanje štaba i eventualne mere koje će biti donete. Konačna odluka o svemu trebalo bi da bude doneta na novoj sednici kriznog štaba, zakazanoj, kako smo rekli, za ponedeljak 21. decembar.